A nemoj. Pa, Kasno. slušaj, ti meni 90% programa koji spuštaš iz naše zemlje su kopije. Kapiš, kopije. Kopije. Pa normalno da su kopije. Oče jedini bola, imaš onaj kurac Sarajevo, RTV Zenica, onaj 5 i 10 i svaki isti kanal bola. Možda kasni minut, druga reklama, ali nebitno. Boli me kurac, ima do 9 sati, nije. Za sat vremena mi popravio se sve. Ja ću čupat Pa nije ove to mode operater, ja brijem. presjeću čitav dalekovod, nikog radu neće gledati. Neće mene struja opalit, ne boj se. Opalim se ja, Jojo. A vi utuzli sami kreteni, Bog te jebu. Nijedno ja normalno, uđem utuzli, nijedan normalan čovjek nema. Ili je bez zuba, ili nema ruke. Ili je retardiran, ili gluposti priča. Bula ne Cijela znate Bosna rad. takva, evo master isto takav. Glavni grad Sarajevo, vi naši debili, utuzli, kakva je konekcija utuzli, molim te, aj mi reci. Pa mora biti u glavnom gradu, jebote, Bog i tebe i tuzli. Pa Čekaj, bola, master, mene di si ti u bilo, Sarajevu? bola, fali mi pola programa. Master. Od 3 do 5 mi ne radi konekcija. Restartuje mi se kurac za kablovsku, mi se restartuje svako 2 sata. Mislim da je rekao da je Sarajevo. Fani dobro pamti. Da. Kakav bola sud? Ti iš meni Isusle sudit ja u Mostaru, napište ti meni kurca. Lol. Ja. Jesi vidio šta je u Japanu bilo? Takva će vaša grada biti. Nisi gledao. Pa zato što vam je spora konekcija. Jebem ti mamu. Pa je pola, nisam Raiffeisen banka, nemoj mi o konekcijama ti pričat, molim te. Evo, A? kako mogu nekog prebaciti tu u ovu sobu? Nikako. Ja Ovu našu ne možeš nikako. Onda prebaci ovog tu kod nas. Koga? Pa šta ne zna sam ući jebe. Pa što nek samo napišemo da 2 put klikne na sobu. Eto, majke moje, eto vi ćeš za sat vremena. Zvaćeš ti i mene, izvinjavat ćeš se zato što znaš da sam u pravu. Pa eto, zovni za sat vremena Pa ne, slobodno. Jebi mi šta hoćeš. ček, je. Ko je to uopće ušao? Ali, Ne znam. normalno da ću ti psovat zato što svi ljudi u mojoj ulici imaju sve kanale osim mene. Četnik. 90% Srbi u ulici. Opet zove. Pa ja hoće Srbi jebo im Dodik u usta mati. Ali u njega paket kijec u mene trica. Meni samo to nije jasno. Kako se meni od 3 do 5 meni nema konekcije, nema struje. Sve živo pogasite, bolo. Lolo, jel to istina, Bolje da master? sam u kafezu u zoološkom vrtu spojio majmunu da šupa one kablove nego ti da radi. A de laž, ne vjerujem da on zove i toliko je. Ma zove, ma je, prošli put je isti. Da znam, ali Isuse da prekinu ili da nešto poduzmu oni. Pa šta mogu, ništa. A nije to Hrvatska, možda Bosni kužiš ga slušaju. Možda znam kod nas bi prekinuo da im jebeš Da. To sam već ja probao, znam ja iz iskustva da Ajde, bula, pa nisam Narodna banka, Bog te jebo, nemam kredita toliko na telefonu. Pa kaj nije besplatan broj kad zovu, kod nas je. Onaj Je. T-Com kao služba, besplatna. Ma kurac je Ne znam tamo besplatno. ako se. Kako će besplatno bit, pokrali sve jebovat, Bog lupi, mršu pizdu, materno i vi vaša konekcija.